izvinite, jeste vi iz predstave Sekstaza? Zar se ne vidi? A da se tako svučeni kod majke goli rođeni, prikazujete i u samoj predstavi? Uđite, pa se uverite. Štanku, pa to bi privuklo mnogo publike. Zato što ne želimo da privlačimo publiku na taj način. Dozvoljeno je samo gledanje, a snimanje i slikanje je zabranjeno. Od tog gledanja meni su sada dobro pritisak, šećer i holesterol. A ni naučari mi više ne trebaju. Evo, lepo piše. Sekstaza.